Pandemija koronavirusa izmenila je mnoge segmente naših života pa i način putovanja. Građani Srbije zbog želje da promene mesto ili pobegnu iz grada više nego prethodnih godina posećuju turističke destinacije u našoj zemlji. Pitali smo Vrnčane i goste gde bi želeli da otputuju kada se smiri epidemiološka situacija. Kada se smiri situacija sa pandemijom, gde biste najviše želeli da otputujete? Pa najviše kod rodbine koje imam udaljeno od Vrnjačke banje, a onda posle toga i na odmor, svakako, na more ili tako dalje. Pa želela bi, na primjer, na Zlatibor ili negde i tako. U moju Vrnjačku banju ostaje mi tu mi najlepše. Toliko ima da kažem. Ja sam u Vrnjački vezu u folkor i mi samo čekamo da nas puste. Mi se zabetonirali i nigde niti se sastajemo, niti odlazimo negde, nije nastupamo, niti pa vežbamo. A evo, ako bude ovo slučajno da nas puste, pa normalno po Srbiju, pa i šire, gde tamo, gde se dogovorimo i gde nas zovu. Ja putujem inače Nemačka, Vrnjačka banja, Srbija, Crna Gora i tako svugde. Mnogi dolaze u Vrnjačku banju iz celog svijeta, a sad da mi idemo negdje drugo. Pa ja mislim da ovdje je lepo mesto. I za mene možda jedno, ne možda, nego je sigurno najlepše u Srbiji. I nadalje. U Španiju. U Španiju, da, može i to. Da. Može i to. Bilo gde van banje. Da. Samo da odemo negde van banje. Da. Skromni smo, ne tražimo mnogo. Bilo gde, gde god može. U Crnu Goru, eto, na primjer, malo da se odmorimo. Masovna imunizacija protiv koronavirusa koja je počela ljudima daje nadu da će uskoro moći da biraju destinaciju za odmor širom sveta.